Da razgovaramo sa vama o našoj temi koja je ovo što piše ovde, ka efikasnijim budžetskim politikama na lokalnom nivou. Dakle, bavimo se budžetskom linijom 481, dotacije nevladnim organizacijama. Centar za razvoj sektora je počeo se baviti ovom temom pre nekih 15. godina, već posle 2000. godine, kad su prvi put imali neku priliku da se bavimo državom na jedan drugačiji način. Uočili smo da postoji jedna linija koja se zove dotacije nevladnim organizacijama i pitali smo se šta se nalazi u njoj uopšte. I malo smo istraživali i došli smo do zaključka da se odatle finansira, odnosno došli smo do informacije da se odatle finansira recimo Akademija nauka, crkva i policija. I nigde nije bila reč o nikakvim nevladnim organizacijama. I onda smo uputili pismo svevremenom ministru policije Dušku Mihajloviću, gde nam je on prijateljski objasnio, tad smo još bili prijatelji sa državom, negde posle 2003. kratak period, da nam je objasnio da je to u stvari za one dane kada deca kreću u školu, pa onda policija izlazi na ulice, pa se to odatle finansira. I to je bilo zgodno smesto u tu liniju. I to naše interesovanje već za tu budžetsku liniju dovelo je do toga da su oni već odmah izvršili promene. Tako da je policija posle sledećeg godine već je imala na toj budžetskoj liniji, ali nije koristila sredstva te budžetskoj linije. Pa onda sledećeg godine je potpuno i ukinula, ja mislim. Možda sledeće ili godine već zaboravio sam kako to je išlo tačno. Onda Akademija nauka isto skinuta, i to je bio još i Crveni krst, tako da je uglavnom nešto su preduzeli bez nekih naših velikih koraka. Onda smo mi počeli sistematski da pratimo to. Dakle, tražili smo već negde tamo od 2005-2006. Ovo što smo i sada tražili, jer nam dostave podatke o tome koji se organizacijama koliko sredstva dodeljuju i tako dalje. I onda smo počeli sistematski to da pratimo, tako da sada imamo na našem sajtu celo posebno podatke za ORGS, podatke za nekoliko godina koje smo prikupili.